sve su sada u kaznenom prostoru. Poznajem jedan bračni par, s njima je uvek ista stvar. Pomisliš li da baš idealo je sve, pa i eto ti nje. Poznajem jednu babu ja, živahna, fina, duhovita, al ne gleda svoja posla nikada i neko uvek nastrada. Tu su i dva u gursu za komšija Mika i naravno ja, konzilijum stručnjaka za pitanja, uglavnom teorijskih nauka. U životu nema pravila, gde su granice kaznenog prostora. Se battre pour que tu gardes ta place. Alors arrête de t'apitoyer sur ton sort et pense aux autres un peu. Je savais pas. Mais tu le sais maintenant. Mais pourquoi tu t'énerves? Mais parce que ça m'énerve de te voir te morfondre comme ça toute la journée. J'existe moi aussi et moi aussi j'ai des problèmes. T'as pas le droit de faire du chantage affectif et de me retenir ici en otage. J'ai un mari qui a besoin de moi. Et je m'en vais. Opet gorka kafa, sto puta sam mu rekla, brate. Jovo, donesi mi šećer, gorka kafa, sto puta sam ti rekla. Izvolite šećer, ja vas molim da me više ne zovete, jer žurim na razgovor, baba, žurim na razgovor. Jovo! Pa tebe su na razgovor zvali za trenera, a ne za pogrebnika. Iako ćeš ti taj klub brzo da safraniš. Ako vama bude bio potreban pogrebnik, ja ću taj zanat da izučim za pola sata. Da. Propao si kao trener onog vrtića. Koga ti sada možeš da treniraš? I ne znam koji je to klub za koji niko nije čuo. Mlad i ambiciozan. Kako izgleda? Isti Jova, samo u odelu. Pazi šta pričaš na razgovor. Mirno, jasno, kratko. Hlo? Jovo, traži honorar unapred. Jer kad budu videli s kim imaju posao, još će tražiti pare od tebe. Smejat ćete se vi. Pitaću vas kako ćete se smejati kad ja osvojim kup šampiona sa mojim momcima. Ne moram ja da čekam, ja mogu da se smejem odmah. Ja odlazim u slavu! Pa kad je slomila kuk? Pa šta sad ja da radim? Da meni za tu reklamu treba jedna lepa bakica. Simpatična, pametna, da zna da glumi. Gde sad takvu da nađem? Čujemo se. Šta je? Neki problem? Da, glumica u reklami slomila kuk, ekipa čeka, studio iznajemljen. Šta sad ja da radim? Gde da nađem takvu? Ne znam, šta ćeš sad, mislim? J'aurais aimé que mon mari soit aujourd'hui parmi nous et je sais qu'il aurait voulu être là. Allô, ja sam. El mora da bude crnka. Odlično. A jel može farba na plauša? Super. Ne mora da bude visoka. Odlično. Skidaj viklere. Pa čekaj, da vidim... Hajde, skidaj viklere, idemo! Ne, sad... A koliki je moj honorar? Vraćaš, a? Ne, vraćam nego vanjce.
ti znaš da igraš anđe. Ta tanjci igra se 32 karte, moram da ih odvojim. Pametno, moje malo. E, policija, uništavaj dokumentaciju. Ma kako? Uništivaj. Kako? Policija ne kuca, mate. Smiri se. Napred. Dobar dan. Pogrešili ste. Nije to kod nas. Nema ovde niko mrtav. A vi mislite zbog odela? E, to mi i baba rekla. Baba? Baba. Dobro, nije važno. Pa vi ste me pozvali. Ja sam Jova Ilić. Vaš novi trener, valjda. Novi trener. Pa izvolite. Sedite. Hvala. E, pa, kako ste? Kako vaši? Hvala, pitanju dobro. Evo, ja sam doneo plan treninga. Tu je i kondicioni, i tehnički, i taktički. Sjajno. Šta je pripremio? Lepo. Lepo. Zašto smo? Kažem, da li znate zašto smo baš vas izabrali? A, verovatno zbog moje igračke karijere. On je imao i igračku karijeru. Naravno da imao. Ja se vas veoma dobro sećam kako ste vi ono igrali u onom klubu, onom... Kako je u gradu? Grasshoppers! Bravo, pogodio sam. Ali mi smo čuli za vašu trenersku karijeru. Da, napravili ste ono čudo sa onim dečim vrtićem. Tri prasata. To je bio početak moje trenerske karijere. Ja sam od tada sazreo i kao stručnjak i kao čovek. Lepo, dobro. Ja bih uz pomoć uprave mogao vaš klub da uvedem u prvu ligu za 4 godine. Prvu ligu. Ma ne. Molim? Ma ne. Vidite u čemu je problem. Na utakmice našeg kluba stalno dolazi 600 naših navijača. Vi naravno hoćete da taj broj povećamo. Ne. Ne, molim vas. Kako ne, ne razumem. Mi imamo izvesne navijače. Koji imaju izvesnih para. Da, i za te pare kupuju ulaznice. Za utakmice na koje uopšte ne dolaze. A oni imaju puno para i kupuju puno ulaznice. Jeste. Ti verni navijače za svaku utakmicu kupe 600 kara. To je 15.000 po sezoni. Tata, jesi ti vidio koliko oni prljaju? Aha. To je strašno. Grickaju semenke, žderu neke kirike. To treba da se čisti. To za razliku od onih navijača pravih, koji su tihi i pristojni, oni drugi. A kojih navijača? Pa, mrtve duše. Bilo kako bilo, mi smo upravo zbog toga vas angažovali. Svesni vaših kvaliteta da možete da rasterate sve navijače. Da rasteram svu publiku. Ne sam ti rekao da je to naš čovek. Jeste, da. Evo ugovor i samo ga potpišite. Evo ugovorčić. Hvala.
Vi ćete ovoliko da me platite da rasteram sve navijače? Pa, evo, dodat ćemo još 20%. 20%? Profesionalac, vidi se. Dobro, evo, 30%. Evo, 30% akontacije odmah. Nemamo više para. Samo potpišite. Ali ja ne razumem. Evo. Zato smo vas i angažovali. Evo ovde. Evo, potpišite. Ne? Da, moment. Ali, da. Bravo. Eto, tako treba. Bravo. Čestitamo. Ostalo je samo bravo. Bravo. Čestitamo. Hvala. Hvala. Kada ja mogu da upoznam momke iz ekipe? Molim? Dobro je rekao, momčad. Momci su gore. Taman su završili sa treningom. Izađite pravo i gore niz hodnik. Aha. Ptica vas je... Ptica vas je? Posrećila. A ne, to sam se ja sam. Doviđenja. Pa, sve je bilo. Sam. I mazgova je prevazišao si sebe, stvarno. Tati i sin. Tati i sin. Duhovito. Dakle, to mi je nedostajalo ceo život. Molim te, samo nemoj sad da flertuješ. Ma kakav flert? Muškarci me ne zanimaju. Mene zanima ova fascinacija, intrige, svetlosti, pozornice, premijera, što je da... Dobar dan. Drago mi. Ovo je moja baka. Milo mi je. Gospodje, vi ste nas spasili. Čim završimo snimanje, zakopaćemo se još lepše. Ok, šta radiš tamo? Molim? Znaš, on je malo... Sad, znaš šta, vidjet ćemo ko će koga da zakopa. Slušaj, reditelj je moj čovjek. Onda je otvorio vrata i ušao u legendu. Momci, ja sam vaš novi trener. Žene! Ženski fudbalski klub! Kako izgledam? Divno. Znaš šta, mislila sam da bi bilo bolje možda da su mi stavili svetliji ten, da bi izgledala malo mlađe. Pa znate šta, da sam teo tinejdžerku ne bi uzeo babu. Slušaj, dečko, nikoga ti nisi uzeo, nego sam ja pristala da pomognem. Jeste u pravu ste. Da. Evo, znači, gledajte, vi uđete... Molim, da li biste mi stavili puder broj 6, ovaj malo svetliji? Znači, vi uđete. I malo senke. Znači uđete, znači kad uđete. O čemu je problem? Tvoja baka ne čuje, nije problema, ne čujete. Čujem, ja uđem, pa nisam ni mislila da ću da glumim iza zatvorenih vrata. Molim te, nemoj da ga nerviraš. Slušaj ti, momče, ja sam još u osnovnoj školi igrala Živku ministarku. Onda kada su tvoji roditelji planirali da prodaju njivu, i da se iz sela presele u grad. Okej. Znači, vi uđete... Evo ga opet. Jel, jesu svi reditelji takvi? On je najbolji. Ma nemoj, kakvi li su onda oni najgori, valjda? Idu na četiri noge i laju. Čedo!
Te godine sam dao gol Barceloni sa 42 metra na njihovom terenu. Vidim da je gužva u kaznenom prostoru, ja se onda izvučem, ostavim njihovog halfa na travi i onda... Anasin, hoće li konačno meni neko da kaže šta ja radim ovde u ovoj reklami? Gospođa baba, hoćete molim vas da se sednete, molim vas. I vi isto, možete se skloniti od ovoga. Molim vas, zanima me. Prekini! Jer sam ja uvek negovao pobednički duh. Pojedinac može da traje sezonu, ali tim traje zauvek. Lanac je jak onoliko koliko je jaka njegova najslabija karika. Koga ja ovde igram u ovoj reklami? Evo, to me zanima. Aj, molim vas, koga ja... Halo, ja samo želim da znam koga ja igram ovde u ovoj reklami. Molim vas. Igrate domaćicu, molim vas. Kako domaj, vi ste rekli da igram penzioner? Pa nemojte, čekajte. Rekli ste da igram penzioner. Rekao sam igrate domaćicu penzionerku, molim vas, idete. Obrazovanu ili neobrazovanu? A koga to uopšte zanima? Molim vas. Ako je građanka ili seljanka, onda moram da znam ko je. Igrate seljanku. Siđite dole. Seljanku? A, pa izvinite, možda da vam kažem. Ako igram seljanku, onda ovo scenarijo mora da se briše. Je li tako? Jeste. A gde to piše? Pa piše ovde u scenariju. Ja sam to pročitala. Ako je seljanka, ne može da govori tako. Pa šta? Može. Ne možete, to ne zanima. Ja moram sad ovo da snimim, večeras montiram. Možete me ne zanima šta kažu. Pročitam scenariju, siđite odavde! Bože, dečko, da li ste vi razmišljali možda da ovih dana promenite vašeg psihijatra? I šta sad? A neki put sanjam da sam pile i da me juri ogromna kokoš. Jesu gole? Molim, pitam jesu gole. O čemu pričate vi? De, naši smo. Aj, pomeri se malo. Ja sam novi trener, ja se upoznajem sa ekipom. A ti si novi? Pazi, samo nemoj da prođeš kao onaj stari. Šta mu se dogodilo? Udarila ga kola. Pa dobro, to se dešava u saobraćaju. 8 puta. Na pustoj poljani, mrkla noć. On ne zna da li ga je udario auto ili tenk ili... Jesi vidio Maru? Koju Maru? Maru, bre, Maru. Ne znam, nisam primetio. I nemoj, bolje ti je nemoj. Jer u ovom klubu se dešavaju čudne stvari. Mnogo čudne. Ajde, otvori vrata. Pa kažeš, upoznao si se sa njima? Da. Pa je to bilo pre ili posle toga što su one pobegle kroz prozor? Ovo ti je sreća, znaš? Mnogi me pitaju... Čemu je tajna, moje lepote? Kako sam sebi tako lepa? Meni je ovo bez veze. Jer čujete, meni je ovo bez veze. Možda bi bilo bolje da kažem, mnogi se čude. Može, mnogi se čude. Mnogi se čude, u čemu je tajna moje lepote? Ne. Ipak je možda najbolje da kažem, mnogi se pitaju. Svejedno. Svejedno, jel? Mnogi se pitaju, u čemu je tajna moje lepote? Šta ti je, bre, čovječe? Fantastično! Šta je fantastično?
Ma dobio si posao i snova. Dobre, šta priča, glupost. Ej, čoveče, traži od tebe da svoj posao radiš loše. Za to te debelo plaćaju, plus si okružen prelepim futbalerkama. I ovo, pa ti si moj idol. E, tebi tu ništa nije sumnjivo, ja? Jao, što me nerviraš, tebi je stalno nešto sumnjivo. Stalno misliš, ljudi su zli, iza toga se krije nešto loše. Opusti se već jednom, čoveče, i uživaj! Glovu! Šta je ovo, ljudi? Pa gde je meze, gde su svi ti kolači, torte? Čekaj, ja imam informaciju da si dobio posao, tako? Očekivao sam festival divne hrane, bakinih ponuda, tvojih čarolija što se jela tiče, prasetine... Ne, čekaj, kako ženi da objasnim da danas neće imati šta da jedu? Ja sam računao na vas dvoje. Mi smo računali na vas, Jovane. Ti misliš da sam ja... Aha, da ja nešto slavim, jel? Evo ga. Pazi, žali se na posao, a radi sa prelepim futbalerkama. Prelepim futbalerkama? To je kao da si rekao krugle kockice. Šta me fokusiraš? Šta me gledaš? Šta? Ti mi ovo, kolika ti je plata? Ja sad imam veću platu od Ane. Nije sad. Čekaj, meni je sad veća plata od Ane. A ja sad izdržavam celu porodicu. Hej, ja sam sad glava porodice, pa znači da sam... Pa ja sam onda zakon u ovoj kući. Ja sam postao muškarac, ha? Ili izgledam ja kao muškarac? Je. Ima nešto... Jel, izvini, samo na šta misliš? Dobro, možeš ti da pričaš šta god hoćeš, ali da ti kažem ja nešto. Ja sam sad ponovo našao svoj identitet i ja sam ponovo postao neko. Stvarno ga je pogodilo. Da. Smejte se vi, sumnjaj ti slobodno, ali ja više nisam bivši fudbaler. Ja sam... Sada čovjek u koga će Ana ponovo da se zaljubi i kad dođem kući s posla, prvo ima da pitam da li u ovoj kući ima nešto da se jede? Tačno! Jer ja krvavo radim! Jeste! I hoću da uvek ovde bude nešto toplo. I to odmah! A kad se operu sudovi, hoću seks! Tako je! Čekaj, jel može to? Onda ide vrhunac, psovka. Izađi! Izađi! Imam ja vremena. Ceo život. Izaći ćeš ti. Ja sam mislio da ćeš ti biti srećna što ja imam veću platu od tebe. Da nisam ovako umorna i besna. Ti i ja bi sad obavili jedan ozbiljan razgovor! Što si me povredio? Izvini što sam te povredio, nisam teo te povrediti. Nisam teo da te povredim, mada kao glava porodice ja bi imao pravo da te povredim. Ja sam godinama bez posla. Izgubio sam identitet. I ponos, i čast. I sada ja zarađujem više od tebe. Da, sad si izgubio identitet i postao klipan koji zarađuje više od mene. Tako je, više od tebe. Ja neću ti ništa. Mnogo si me razočarao. Šta sam te sad razočarao? Ja sam mislio da ćeš biti ponosna na mene. Ej, kakve ste vi to žene? Dobroveče. Danas sam dobio posao i odmah hoću nešto da vas obavestim. Hoću potpuno novu vrstu poštovanja prema meni i da znate, svakog dana želim nešto kuvano za ručak kad se vratim s posla. Jel jasno? Da li me je neko tražio? Kao, na primjer, ko?
Ja sam ovde glava porodice, ne vaša lična sekretarica. Jovane, ti ja više ne možemo da razgovaramo na isti način. Mi pripadamo sada različitom sloju društva. Znaš, ti sa mnom možeš da razgovaraš jedino preko moga atašeja za vezu sa javnošću, kao i ostali moji obožavaoci. Jel? Jeste. To će biti moguće samo ako mi dokažete da imate veću platu od mene. Jovane, ja sam umorna od snimanja. Ja moram da idem da spavam. Nemojte da me budite. Sem ako me ne traži neki producent. Dobro krijete zavist. Obe! Ali... maske su pale! Halo? Dobro jutro. Molim vas, reditelja. Pa htela sam samo da se interesujem za današnji plan snimanja. Da. Gde je doručak? To se i ja pitam. O, nisi napravio doručak? Ja radim, ja sam zaposlen. Yeah. Bako, možeš ti napraviti doručak? Ja da pravim doručak? Ne pada mi na pamet. Ne dolazi u obzir. Ti si snimila reklamu, ne prohujelo svih. Misliš, počela sam sa snimanjem reklamnog spota. Jer... Red bi bilo da i vi počete da doprinosite ovom domaćinstvu. Molim. U buduće, da znate, na svako parče hleba koje ste pojeli, ja sam platio za 2/3. E pa ja ću da pojedem onu 1/3. Uostalom, ja više ne doručkujem. Moram da smršam za sledeće snimanje spota. Ti vidiš koje su posledice tvoje lakomislenosti. Hoćeš da završi u porno industriji? Jel to hoćeš? Čuješ? Ja s tobom ne govorim. Evo, zaboravila sam da pitam reditelja kako će da montira moju reklamu. Imam neke ideje. A reci mi samo, evo, zašto ti sa mnom ne govoriš? Zato što si me strahovito uvredio. Jeli, ja sam tebe povredio zato što sam ti rekao da imam veću platu od tebe. Šta misliš kako je meni bilo sve ove godine dok si me vređala? Da, pa prekidaju me ovde. Htela sam samo da zamolim da urežete moj krupni plan tek kad ja počnem repliku, znate? Da. Ja sam tebe volala i kad nisi imao novca. A onda vi? I kad si ga uložio u glupi biznis i sve izgubio. Ja. I tad sam te volala. A onda bi sad trebalo da me voliš više. No, to nema nikakve veze s novcem. Ima veze. Ja sam sada i veći i duži za 5 cm. No, sad mi je lakše. Jel vidiš? Opet sam bila ironična. Halo. Da. Molim, pa to. Pa zašto niste onda stavili one filtere? Ja sam vas molila da mi svetlo ne pada odozgo. Čoveče, vi ćete sve to u montaži. Pa što onda niste prvo montirali pa onda snimali? Kad je već sve jedno šta ste snimali. Nema čovjek s kim ni da radi. Dobar dan. Ja sam Vukan, vođa pravih navijača, a ovo je moja supruga Vesela. Gospodine Iliću, ja vas pamtim još dok ste bili igrač. Sećaš se kako je Dinamo dao gol s penala glavom? Naravno. Ja se sećam. Gospodine, Vi ste jedina nada za naš klub. Mi verujemo u vas, gospodine. Evo, naša deca. Sinoć nisu mogla da spavaju kad sam čula da vi dolazite za trenera. Ovaj mlađi se uspavao, pa zakasnio na posao. Trudit ću se. Mi smo uz vas. I naša deca. I deca naše dece. I, gospodine Iliću, ovu Amajliju je meni moja majka dala na samrti. Pao je padobranac na glavu, pa... neka i vama donese sreću. Ne valja mu ovo sa navijačima. A ja mislim da on gleda onu žensku, tata. Hvala vam, ja žurim. Izvinite. Jesi ja tebi rekla da ovo je previše pošten da bi učestvovao u ovome, a? Ma to sam ja tebi rekao.
Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Navijači, a? Patetično. A šta ćete? Vi, naravno. Ne obraćate pažnju na te stvari. Koga briga za navijača? Naš čovjek, kažem. Tata, tata. Moram da vam kažem, zadovoljni smo vašim jučerašnjim radom. Kakvim radom? Ja nisam i objasnio taktiku, one su pobegle. Majstra. Pa, evo vam plate za ovaj mesec. Zar već? Samo nastavite tako. Mi računamo na vas. Samo nastavite tako. Da li ste videli moj spot? Mislim, sada me traže da ponovo snimam, znate, ali moram da vidim prvo kakva je muzika, kako će biti pesma, ko će to da radi, jer... Znate, snimanje spota je velika stvar, mislim. Ipak ću ja da postanem javna lično, znate, a i pitanje je koja će diskografska kuća to da radi. Jer ako ja, recimo, sutra stanem u kadar, jer znaš šta je kadar, recimo, sa Al Pacinom, znaš ko je Al Pacino? Recimo, i on me pita za taj spot, ja kažem, ne znam, nisam obaveštena, nisam bila iskusna. Treba da mi iziđe slika, znate, rekli su mi. Moja slika, a da vidim. Pa da, treba da mi iziđe velika slika na bilbordu, znate, bit će me po celom gradu. Dobro jutro. U svlačionici vas čeka cela ekipa i vaši pomoćnici. Kakvi pomoćnici? Pa onaj mali sa velikim stomakom i onaj veliki sa velikim nosom. Aha. Neće ovo na dobro da izađe. Nikako. A znate nekada da pita plavuša tipa koliko ima sati? I on je kaže 22.48, a ona njemu kaže, ajde sad 1000, je. Sjavici su zato. Da, to treba bude vica. A jeste čuli za one moj, deda mi je pričao vice. Ide zeka kroz šumu i naiđe na medu. Gudu, ne, na medu. Znate taj vic? Ne. Ne, dobro, i Žeka nastavi onako, prođe pored mede i kad ono crvenka pa najde i onda Žeka počne, boga, ovo je sve igra slučajnosti. I ovo mogu da objasnim. Ajde, na zagrevanje. Ajde, polazi. Bez brutalnosti, molim! Stvarno mogu da objasnim, Evo, ovo nije moje, pa ti vidi, ja ne znam. Prazne za rakiše.
Možda ne. Pikla iz Marka. Dobro, ali čemu može da zahvali da nije bio u prvoj podeli? Jel ga to kosnulo? Šta ta glumačka sujeta kaže kad treba da uskoči? Ne, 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 ne. Pa ja sam sa zadovoljstvom odgledao premijeru. Na novim prostorima. Hvala. Ako si sumnjala da je tvoj Jova muškarac, ovo ti je dokaz da jesi. Jer samo muškarac može da bude tako nezahvalan. A ja ne mogu da ga prepoznam. Vidiš, dok je bio bez posla, bio je miran kao bubica. A vidi ga sad. Oh. Ovo nema smisla. Pogledala sam sve reklame na svim kanalima i nigde nema moje reklame. Mislim, šta je ovo? Ne, ovo mora da su zabranili reklamu ovih od ozgo. Pitam. Tako sam nesrećna. Mojo! A tvoj, ovo je doživio udar novca u glavu. Mislim da počne da se rasipa okolo, ko kulov. To je to. Metamorfoza iz čovečuljka u ljudinu obično se završava u stadijumu kulova. Halo. Reditelj. Molim vas. Pa šta je ovo? Pa nigde nema moje reklame. Vi ste rekli da će danas da ide. Meni se već vrti u glavi gledajući tuđe reklame. Evo. Prekinula se veza. Mislim. Šta da radi? Zašto? Imaš dva puta. Ili da mu se strašno osvetiš, ili da ga odereš za njegovo dobro. Za njegovo dobro? Da ga teraš da troši na tebe dok ne potroši sav taj višak i ponovo ne postane Jova. Razumeš? Mazi se malo, pričaj mu da je strašan muškarac. Ne znam, da je glava porodice. I oderi ga. Za njegovo dobro. Halo! Halo, molim vas! Pa šta je ovo sa reklamom? Halo! Ne, evo, ne prekinula se veza, ne. Ovo je globalna zavera. Prisluškuju nam telefon, prekidaju vezu. Pa to moramo. Maco? Da? Videla sam fantastične cipele. Kupit ćemo ih. Ne mogu da se odlučim za boju. Kupit ćemo ih u svim bojama. Maco, ti si pravi muškarac. Najzad si shvatila. Kada termoskop postane crven, temperatura je savršena za početak vaših čarolija. Termoskop, Tefal, budi najbolje u vam. Mnogi me pitaju, u čemu je tajna moje lepote? Kako sam sebi tako lepa? Gde god se okrenem, vidim samo lepotu. U životu nema pravila, gde su granice kaznenog prostora. Ako imaš nešto protiv, ti prizovi ovaj motiv iz novije istorije. Ko drugčije kaže, taj kleveće i laže, jer granice ne postoje. U životu nema pravila, gde su granice, gde su granice, gde su granice kaznenog prostora.